Pre svega u Americi ti ceniš poslodavca. Ti si zahvalan poslodavcu. I iz toga proističe mnogo kvaliteta i to ti daje ogromnu prednost na tržištu rada. To je ono što ljudi ne razume. Ako ti ulaziš u konflikt sa poslodavcem, što je omni slučaj u Srbiji, to je neka vrsta permanentnog građanskog rata, ti sebi oduzimaš mogućnost da rasteš, da napreduješ, jednom ti postaneš gazda i preduzetnik i vlasnik. A u Americi svi imaju mogućnost da to postanu i svi imaju taj stav i svi se ispuste. Ako ti ne odgovaraju uslovi, ideš dalje, a ne ulaziš u konflikt. Pregovaraš, odgovaraju ti uslovi, zahvalan si, poštuješ, ne odgovaraju ti, pozdraviš se, odeš na mesto gde ti odgovara. Ja mislim da mi kao društvo treba da stremimo u tom modelu. Sigurno ovaj model koji danas postoji nije dobar model.